Najvažnije iz protekle nedelje: pad cene pšenice, dešavanja na svetskim berzama. Prve nedelje februara zabeležen je rast cena primarnih poljoprivrednih proizvoda kukuruza i soje, dok je pšenica imala negativan cenovni trend. Ukupan promet za ovu nedelju iznosio je 9.049 tona robe, čija je finansijska vrednost iznosila 306 miliona 750 hiljada dinara. Početkom nedelje, usled povećane tražnje izvoznika i domaćih prerađivača, kukuruz je zabeležio uzlazni cenovni trend u odnosu na prethodnu nedelju. Osim na domaćem, ovakav cenovni trend bio je primetan na evropskom i američkom tržištu, usled nepovoljnih vremenskih prilika u Argentini i Brazilu. Sredinom nedelje negativan cenovni trend na međunarodnom tržištu bio je u potpunosti korelativan sa dešavanjima i kod nas. Stekao se utisak da je ponuda bila povećana u odnosu na tražnju. Na tržištu soje, za razliku od kraja prethodne nedelje gde je zabeležena manja zainteresovanost kupaca, tokom protekle nedelje primetna je intenzivnija tražnja za kupovinom ove uljarice. U odnosu na prethodni i upoređujući podatak, soja je poskupela za 0,35%. Cene soje su nastavile sa rastom i na američkom tržištu, dostižući sedmomesečni maksimum u Chicagu zbog nastavka međunarodne tražnje, ali takođe i zbog snižavanja proizvodnje u Brazilu. Za razliku od tržišta kukuruza i soje, tržište pšenice je dosta mirnije. Za razliku od prethodne nedelje, cena je bila niža za 0,32%. Međutim, krajem nedelje do realizacije berzanskog ugovora nije došlo, usled izostanka tražnje za ovom žitaricom. Negativan trend zabeležen je i u Chicagu, jer je vremenska prognoza sugerisala kišu u oblastima ozime pšenice. U Chicagu, u odnosu na podatak iz prethodne nedelje, pšenica je pojeftinila za 3,10%, a kukuruz za 1,37%. U Parizu, u odnosu na podatak iz prethodne nedelje, pšenica je pojeftinila za 8,49%, a kukuruz je poskupeo za 1,17%.